To će biti moja poruka i stranim ambasadorima i mojim kolegama iz sveta. Ovo je vrlo konkretan primer kako Srbija doprinosi međunarodnoj bezbednosnoj politici. Kako suštinski doprinosi. Srbija je jedina zemlja u regionu koja ima ovakav kapacitet da u fundamentalnim, najvažnijim akcijama u borbi protiv šverca narkotika učestvuje. To je dokazala i u prethodnim mesecima i na kraju akcijom koja je izvedena tokom jučerašnjeg dana u međunarodnim vodama, dakle radi se o međunarodnim vodama, ne na rekama, nego se radi o akciji koja je izvedena na okeanima. U toku je hapšenje u mnogim drugim državama sveta različitih učesnika ove grupe. Ne radi se dakle samo o Srbima da su pripadnici ovog organizovanog kriminalnog klana, već i o mnogim drugim državljanima mnogih drugih zemalja. Ali ovo je još jedan jasan dokaz koliko Srbija u stvari doprinosi suštinski evropskoj bezbednosti. Srbija ne može da ide u procesu evropske integracije brzo ukoliko samo ona želi da bude integrisana u Evropu, nego treba i Evropa da želi da integriše Srbiju. Kada Srbija doprinosi i bezbednosti svih evropskih zemalja, jer je dominantno ovaj paket od, zovem ga figurativno, od preko 2, možda i 3 tone kokaina u pitanju, on je bio namenjen evropskom tržištu.